Iznenađen sam da se nadležne institucije ne bave prisluškivanjem, ali je dobro da se bave slučajem reketiranja. Jasno je potpuno da god ovaj vlast i da god ovaj režim jeste na vlasti, neće biti utvrđena prava istina, neće sasvim sigurno gospodin Stefanović, gospodin Vučić priznati da je bilo ucenjivanje stranih investitora, ali je važno da su dokumenti tu, da su dokazi dostavljeni. Kad se promeni vlast, odgovorni će ići u zatvor i krivično odgovarati i tu nema nikakve dileme i od toga mi nećemo odustati ni u narednim danima. Ali da je važno da su dokazi dostavljeni, važno je da dokazi postoje u nadležnim institucijama. Kad se promeni vlast, tada će biti krivična odgovornost. Dakle, sve vreme tvrdim to, znam da u ovom trenutku ne možemo očekivati da se gospodin Nikola Petrović, gospodin Mali ili bilo koji iz režima nađe pred tužilaštvom ili nađe na sudu, ali će se naći kada se promeni režim. Dakle, tu nema nikakve dileme. Tražio sam od policije i tužilaštva da se utvrdi veza između firmi na Devičanskim ostrovima na koja je gospodin Nikola Petrović fiktivno preneo vlasništvo na hidrocentralama, konkretno 7 hidrocentrala u Srbiji, i firme na Devičanskim ostrovima gospodina Siniše Malog, gradonačelnika Beograda, preko koje je za 5 miliona evra kupio 24 luksuzna apartmana u Bugarskoj. Očigledno okruženje, kumovi, najbliži saradnici, prijatelji Aleksandra Vučića imaju konzorcijum na Devičanskim ostrovima na kojima se firme otvaraju da bi se ili prikrio pravi vlasnik ili da bi se izvršilo pranje novca, i to je nešto što zaista svakog ozbiljnog čovjeka može samo da zabrine. Insistirao sam da se utvrde okolnosti ovog slučaja, kao i da se utvrde okolnosti slučaja zbog čega je reketirana firma Continental Wind Partners. Gospođa Lidija Udovički, kao sestra potpredsednice Republičke vlade, nema ni jedan razlog da tu vladu osporava na bilo koji način, nema nijedan razlog da to čini pošto se ne bavi ni politikom, niti živi u ovoj zemlji. Očito je bilo ucenjivanje i reketiranje i sve dokaze o tome sam dao nadležnim institucijama. Dakle, pored dokaza o ucenjivanju i reketiranju, dao sam i dokaze o firmama na Devičanskim ostrovima i očekujem da policija i tužilaštvo utvrdi sve o firmama na Devičanskim ostrovima, kako gospodina Nikola Petrovića, tako i firme gospodina Siniše Malog. Dakle, podneo sam dokaze i koji se odnose na zvanične dokumente Ministarstva financija, Ministarstva graditeljstva i urbanizma, javnog preduzeća EMS, pokrajinskih institucija, američke kompanije. Pritom sam priložio i izvode koji se odnose na preduzeće na Devičanskim ostrovima, i o tim Devičanskim ostrovima ćemo jako još mnogo pričati i mnogo će se to čuti. I šta se po vama iz te dokumentacije može zaključiti? Pa ja nemam nikakvu dilemu da je kompanija Continental Wind Partners bila ucenjivana, bila reketirana, ne samo zbog toga što ne vidim ni jedan razlog zbog koga bi gospođa Udovički to izmislila, nego i zbog toga što se pokazuje da je EMS imao kompletno drugačiji, potpuno drugačiji pristup i tretman u odnosu na ovu kompaniju nego u odnosu na bilo koju drugu kompaniju. Dakle, ova kompanija je bila potpuno drugačije tretirana nego druge kompanije. Ministarstva i sve nadležne institucije su tvrdile da ta investicija može da se nastavi, samo EMS je insistirao da ne može, što je bilo suprotno ne samo stavovima ministarstva koji su iznad javnih preduzeća, nego je bilo suprotno i do tadašnje praksi u odnosu na, recimo, Vetropark Kladovo ili Fiat. Na poligraf, koliko puta sam već rekao, jel da pristajem da idem zajedno sa gospodinom Vučićem u bilo koju međunarodnu instituciju. Ovako, pošto je poligraf u Ministarstvu unutrašnjih poslova i njegov sadržaj i njegovu analizu vrši gospodin Stefanović i obaveštavanje javnosti vrši gospodin Stefanović, i svako ko misli da bi gospodin Stefanović izašao i rekao opozicija je u pravu, kum Aleksandra Vučića reketirao od strane investitora, investitore, kum Aleksandra Vučića laže, taj je ili glup ili se pravi glup. Dakle, nemojte da se šalimo oko toga da mislimo da bi Stefanović priznao da je kum Aleksandra Vučića reketirao investitore ili da su oni lagali, da je opozicija bila u pravu. U tom smislu izneo sam dokaze, ti dokazi su čvrsti i ukoliko se institucije budu bavile tim dokazima, oni će dovesti do krivičnog progona oni koji su odgovorni. Ne očekujem da se to desi za vreme ove vlade i ove vlasti, ali vrlo brzo će se vlast menjati, pa će se pokazati da oni koji su kršili zakon treba da idu u zatvor. Nemojte da budemo naivni, ponavljam još jednom, svako ko misli da će Stefanović izaći i reći Nikola Petrović laže, Nikola Petrović je reketirao, opozicija je u pravu, pa taj je ili glup ili se pravi glup. Jer bi to značilo da Stefanović i Vučić svi moraju da podnesu ostavke i da odu iz političkog života. Ljudi, to se neće desiti, nemojte da budemo naivni. Treba da verujemo kozi,
da nam čuva kupus, pa to nije realno stvar. Vreme i mesto na kome je premijer govorio o tome da li će biti vanrednih izbora ili neće biti vanrednih izbora, govori koliko imamo ozbiljnu vlast i koliko ta vlast državu doživljava ozbiljno. Zaista, tema izbora je očito služi za zamajavanje javnosti, za prikrivanje afera vlasti, za prikrivanje loše ekonomske, socijalne situacije u zemlji, za prikrivanje onoga što se dešava u institucijama, za prikrivanje lošeg standarda građana, za smanjenje plata, za smanjenje penzija. I u tom smislu nisam ni očekivao ozbiljan i odgovoran pristup gospodina Vučića i vlade na ovu temu. I još jednom ponavljam, ta tema jeste služila za zamajavanje javnosti, kao što i većina tema koja plasiraju služi za zamajavanje javnosti. Živimo u nekoj vrsti reality programa, ne samo u onim zvaničnim reality programima, nego i u odnosu na vladu koja čini sve da državu učini što manje ozbiljnom, da bi se mogla otvarati preduzeća na Devičanskim ostrvima i da bi se iza zavese mogle dešavati koruptivne radnje.